Ovakva je bila atmosfera u gradskoj kući gde je podeljeno 150 novogodišnjih paketića deci iz socijalno ugroženih grupa i to prema kriterijumima Centra za socijalni rad. A u okviru akcije svi smo mi Deda Mraz, zahvaljujući vaspitno-obrazovnom sistemu Kreativno Pero iz Beograda, ističe zamenik gradonačelnika grada Niša. Radi se o tome da će 150 dece iz Niša, koji su prema kriterijumima Centra za socijalni rad izabrani da dobiju poklon, dobiti te poklone od vaspitno-obrazovnog sistema Kreativno Pero iz Beograda. Radi se o privatnom vrtiću, privatnoj osnovnoj i privatnoj srednjoj školi. Znači, oni koji imaju nešto više, odlučili su da pred novu godinu usreće ili obraduju određenim poklonima one koji imaju manje. Tako da, to je zaista jedna dobra stvar i mislim da to doprinosi razvoju i empatije i društvene odgovornosti i društvene solidarnosti i u svakom slučaju grad Niš to može samo da podrži. Ja sam u uvodnom izlaganju rekao da mi težimo i radujemo se danu kada će sve stvari socijalne prirode biti sistemski rešene i rešavane, ali dotle do tog trenutka lična inicijativa, inicijativa određenih organizacija, udruženja građana u svakom slučaju će olakšati život mnogima. U realizaciji ove manifestacije učestvovala je i Kancelarija za mlade grada Niša. Pa Kancelarija za mlade je pre samo nekoliko meseci i osnovala razne savete u dogovoru sa studentima, univerzitetima i ostalo. Imali smo veliku grupu ljudi. Upravo je dva saveta za socijalna pitanja i humanitarni rad koji vode Jovan Milić i Marija Rašić i ovom prilikom mi se zahvalio na inicijativi da sprovede ovako neku manifestaciju. Pokušavamo da doprinesemo mladima, da pomognemo. Ovo je upravo nešto za decu i za socijalna pitanja. I ja bih se zahvalio opet njima na ovakvoj organizaciji i da pozovem sve mlade koji žele da pomognu Kancelariji za mlade, ali koji žele da pomogne njima kako bi ostali u svom gradu sa svojom porodicom i radili neka dobra dela. Kreativno Pero iz Beograda je privatna škola, čiji je cilj da deca ove škole postanu dobri i pre svega humani ljudi, napominje direktorka ove školske ustanove. Ono što čemu mi težimo, ono što jeste naš cilj, naravno da naša deca u Kreativnom Peru steknu funkcionalna i prava znanja, da steknu važne veštine za život, ali prevashodno da steknu vrline i da postanu pravi ljudi sa određenim sistemom vrednosti. U tom sistemu vrednosti humanost zauzima najvažnije mesto. I tome ih učimo od najmanjih nogu. Ova akcija Svi smo mi Deda Mraz u Kreativnom Peru, koja postoji 10 godina, već se odvija 8 godina. Mi već 8 godina za redom organizujemo povodom nove godine, okupljaju se roditelji, deca, svi zaposleni i par nedelja se prikupljaju određeni pokloni, uglavnom sve ono što deca žele da poklone, igračke, različite stvari, slatkiši, kako mi kažemo, slaniši, sve se to prikupi i onda se jednog dana okupe oko tog pakovanja, jer i to pakovanje je važno. Važno je ne samo dati poklon i darivati, važno je i sebe dati, jer davanjem sebe zapravo se uči tome da se bude human. U toj akciji Svi smo mi Deda Mraz, već tih 8 godina, zaista smo se uvek dogovarali sa decom, decu smo pitali, pa i roditelje, a kome biste vi to poklonili? Bilo je tu različitih ustanova, institucija, zaista da sad ne nabrajamo, u Beogradu od bolesnih, hendikepiranih, zapuštenih, vaspitno zapuštenih i tako dalje, ali smo dalje onda iskoračili pa smo otišli i do Jagodine, Ćuprije, Aleksinca, a sada ove godine evo nas ovde u Nišu, zahvaljujući jednoj predivnoj saradnji sa nekim divnim ljudima iz Niša, zaista pre svega vrednim, talentovanim, tako da zaista negde zajedno sa asocijacijom roditelja smo se dogovorili da to ove godine naša akcija Svi smo mi Deda Mraz zapravo sa našim paketićima završi u Nišu, naravno, i da to bude poklon deci kojima je to najpotrebnije.